zbog njih mi se Counter više nije ni igrao, ono. Nisam htjela da ga igram for fun, ono, kamoli competitive, ako me razumeš. Inače, snimaj Minecraft, hoću, samo ono. Čekajte polako da se vratim na scenu, vraćam se ja polako. Ti si farmerica. Nemojte da zaboravite da lajkujete ovaj live stream zato što će ostati na kanalu. I ko se nije subscribe-uo, nek se subscribe-uje. Snimi preživljavanje sa Dex Rockom. Ja moramo da vidim šta se dešava sa Dexom, on je baš zauzet. Preslatka si, hvala ti puno Nataša. Jel ste napisali srce u chatu za Slogija? Nisam videla. Ako niste, napišite ponovo. I za sve vas koji ste donirali. Slušam tvoju pesmu. Hvala ti. Ja imam 700.000 coinsa u Heydayu. Pa vidiš, ti si bogat. Ja imam 3.000. Ja nemam ništa. Ali nema veze. Ja ću da zaradim. Razmišljam se šta da li da uzmemo. Neću. Čekaj da vidimo. Treba mi još kukuruza. Pije. Možda neko prodaje za male pare. Aj, sad ćemo da vidimo. Kukuruz. Vidite, ovdje bukvalno možete i da kupujete. Ovo je 10 kukuruza za 20. A moguće je prodati sve. Evo, pokupovat ću da to odmah uradim. Evo ga, srcelenca. Okej. Što sam uradila? Aha, da, možete da pecate ribe. Otišao sam da pecam ribe. Otišao. Okej, ovo ću da stavim. Ovo da mi se pravi iskreno. Ne sviđa mi se ovaj deo pecanja. Pošto iskreno ja ne volim da jedem ribu. Ali ja sam don. Baš ne volim da jedem ribu. Jedino što volim jeste ona, ne znam da li kod vas je onu kalifornijsku salatu fazon. Tunjevina. To je, okej. Pozdrav! Slogio kaže pozdrav mene, ali samo. Hvala ti puno još jedno za donaciju, Slogio. Eto, drago mi je što Marcus farm likes your farm. Nice. Drago mi je što su ti ljudi napisali srce u chat. Da vidimo još jednom srce u chat. Alo bre, upecaj se ribo. Opjeri se dole. Idi Bolan, umij se. Kako ide? Idi Bolan, umij se, opjeri se dole. Igraj Valorant. Neću sad da igram Valorant. Jako si lepa i slatka. Hvala ti puno, Andrej. Iskreno mislim da je super pjesma. Hvala ti puno, Nataša. Idi na tu kuću i klikni na ribu, dobit ćeš dijamante. Šta? Nisam znala za to! OMG, brate! Jel ti mene zezaš? Halo, vidi dijamanata! Holy shit, man! Halo! Daj, ja ne mogu da verujem. Ne znam ko je ono napisao. Ali ljubim te, znači, ljubim te, brate. Kakav si ti otac, ja nisam znala. Jel imam još? Pa daj mi dijamante. Alo, jel ima još? Ima! Tebro! Ono, igramo igricu već 5 godina, samo da znate. Ja ne mogu da verujem. To je to. Alo, imam 43 dijamanata, imala sam jedan. Bog savjeti Zlatka, ja sam Don. Hvala ti puno za donaciju, bebo. Ja sam Don. Kako sam srećna, alo, ljudi. Bukvalno sam, alo, ja sam sad bogata. Jel vi shvatate, imam 43 dijamanata. 43. Ajmo svi jedan hype u chatu. Ne znam šta ćete napišete, napišite hashtag Kika je Don. Htjela sam da kažem Kika je pro i onda znam da bi svi napisali Kika je noob, ali Kika Don.
Zašto nosiš periku? Zato što mi je kosa masnija od burek. Burek mi masnija. Šalim se. Mrzelo me da sređujem svoju kosu, pa mi je lakše da stavim periku. Iskreno. Ovdje ćemo da zasadimo malo ovoga. Sugar cane. No to sugar cane jeste. Šećerna trska. Ajde Kiko do miliona. Ma, ne treba meni milion, meni ste dovoljni vi, kapiraš? Meni je dovoljno da imam 10 normalnih ljudi, supportera, whatever, lobster tail, šta je to? Nego milion. Jo, ja sam inače jako gladna. Jako. Kikadon. Životna poruka, ako ne igraš na 4 rata subotu i pravilno po tvom skill. Wait, what? Kika izaće riba iz vode i poješćete, može pozdrav Marko. Damn, son. Ok, ljudi, slušajte sad ovako. Čekamo kukuruz. Da, izraste više, ajde. Može pozdrav. Jel imate neko, ajde 100.000 lajkova, to je nemoguće. Ne može se sve, ali slušaj, nije nam cilj 100.000 lajkova, cilj nam je 5.000 lajkova za ovaj livestream. Da li možemo da dođemo do 5.000 lajkova? Inače, ako me pitate, čekaj da ovako uvećam. Meni lajkovi realno gledano ništa ne znači. Nisam osoba koja se tripuje oko lajkova, moram da imam 5.000 lajkova. Nego, ako imam, lupam, 5 ili 10.000 lajkova, to znači da će moj video, tačnije da će YouTube gurati više moj video. I tako na taj način vi meni možete da pomognete da ovaj video ili live stream dođe do više pregleda, zato što više kucate. Bukvalno, čak i ako ste hejter, lupite i dislike i like, šta god uradili, meni to znači. Hvala na podršci, zato ne zaboravite da lupite i like ili dislike. Ajmo, road to, na mojoj pesmi idemo road do 300.000 dislike-ova. Sve dok god mi plaća račune, ja se ne budim. Ha. Starta jedan buraz, što držiš, šta sjedi, šta već u ruci sve vreme. Ovo? Nemam pojem. Nisam izvalila. Zašto na tvoj Steam rudi je Steam Awards dolaze linkovi za CSGO skinove koji su scam? Kej, nemam pojma. Proverit ću to kasnije posle live streama i banovat ću te ljude koji to rade. Bukvalno nisam ulazila jako dugo na moju Steam grupu. Ali dobro je da ti znaš. Mislim, ne vjerujem da bilo ko ulazi u te, bukvalno očigledno, ako su scam. Da je scam. Skamaš! Ja sam Don. Ekstra je pesma Kiki. Hvala ti, Luka. Pozdrav, Daniela. Jedina koja traži dislike. ali ljudi neka, mislim, ne ljudi, nego deca ne kapiraju. Što god vi uradili, meni će to da pomogne. Mislim, ako vi mene ignorišete i ne radite ništa, tako mi ne pomažete. Ako mi napišete Kika ćelava si ili Kika prelepa si, thank you. Koliko imamo lajkova sada? Starta jedna Minecraft serija da igraš sa nama možeš na ternost. Da, ali onda će da laguje, već sam probala to s mojim drugarima i čak sam pravila live stream i bukvalno jedva sam mogla da igram, To je smor. To je smor. Gledaj kako sadim ja kukuruz. Kao Tom Cruise. Kika, prodajem kukuruz za 1. Pup! Evo, Milica prodaje kukuruz. Pogledajte Milicinu farmu kako je. Milicinu. Njena farma je baš lijepa. Ona ima konje. Optimizovani. Flamingo krompir, šta? Zašto ti se tako zovu konji? What the fuck? Ok, hvala. Ja sam Don. I čak 48 dislajkova. Puh. Šalim se. Još malo. Ne, čekamo ovaj da izraste. Ovo mogu samo da... Tomato za sat vremena, ok. Sad da vidimo šta ja mogu da prodam. Ovo, jer imam samo 3000. Evo ovako, ovo možemo da prodamo. I ovo možemo da... Ja ne znam ni šta je ovo, ljudi. Aj nek mi neko pomogne. Indigo. Indigo. Kika bila šokirana od mojih poruka do poraz live stream. Kojih poruka?
Meni je krivo što sam 23. level, treba biti 30 level. Ajde, možeš ti to. Grind i dolaziš do 30. levela. Bura skini periku, prelepa si bez nje. Hvala ti puno, Uroše Jevtiću, znam da mi lepo stoji bez perike, ali mi trenutno kosa masnija od bureka 5. put, kažem. 5. put, kažem, zato. Milice, ne moraš da kupuješ ako ti ne treba. Ali šta sam htjela da kažem, stvarno me mrzelo da sređujem kosu, bilo mi lakše da samo stavim periku. Zato što sam snimala CSGO video pre ovog live streama. To je lavanda, bravo. Ali brate, indigo. Lavanda, indigo, what? Opjeri se dole, idi Bolan, umij se, okupaj se. Idi Bolan, umij se, čekaj da vidim, ja sam ove pite sve prodala. Jesam. Sad će Kika Farmer da prodaje piticu. Jao, vi to, za koliko para mogu da prodam. Imam i 4 kolačića. Ja sam se pre zvala Cookie Shop zato što sam samo prodavala kolačiće. Kako sam slatka, jel da? Pozdrav Isper. Pozdrav. Prelepa si bez perike, hvala ti. Instaliraj Vegascraft, pa možemo igrati zajedno kad uđeš malo pričekaj da vidjeti seriju pa nam... Šta je to? Šta je Vegascraft? Kika burek. Ljudi, jako sam gladna. Mama, ja mogu da jedem? Što? Ja me zezaš? Ali ima one pice? Pice? Dobro, ali ima nešto. Baš sam gladna. Ja pitam jel mogu da jedem, ona kaže ne. Dobra mama, najbolja mama na svetu. Zamislite, pitate mamu jel možda jedeš i ona ti kaže ne. To je to, to je moja mama. Prelepa si Kika, hvala Bogdane. Ok, da imamo šta još mogu da probam. Pa da, ove 3 pitice. Šta da advertizujem? Može ovaj cookies, ajde. Jo, kako lepo miriše, za pola sata će tek da bude gotovo. Ok, čekaj, dobro, jel mi porasto kukuruz? Kukuruz! Treba još kukuruz, evo, treba, brate. Hvala. Ali nemoj, ali Milice, jel Milice? Milice, ako gledaš ovo, kad prodaješ, nemoj da stavljaš da jedan. Ono, iskreno i ti treba da zaradiš i bukvalno svi u mom ovom članu Kikamone ili Hood, kako god, neighborhoods. Znači, treba da pomažemo jednim drugima i bukvalno prodaj po ono full ceni. Nemoj da stavi u novine. Stavila sam. Evo, pokupovali su. Hoću da i ti zaradiš, razumeš? Najlepša je youtuberka. Nisam. Nemoj tako. Postidat ću se. Sad će mama da ti donese na metli. Šta da mi donese? Time bonus. Vidite ovaj time bonus. Idemo, reši. Užas, idem da se ubijem što sam ovo rekla sad upravo. Nebitno. Nebitno. Lepa si. Hvala Lejla. Pozizi gamer. Da li kasnim? Ne kasniš. Ok. Brodan je otišao. Ja bi iskreno trebala da sredim moju farmu. Ne znam, nekako da je preuredim. Stvarno izgleda ne liči ni na što, to jest. Ovoga ja isto igram ovu igricu, jej nisam jedina. Anđela Pavlović i ja isto. Znači, bukvalno sam zaluđena ovom igricom. Da vidimo. Mrzim sladoled. Mrzim sladoled ovaj ovdje. Znate zašto? Zato što da kupite ovo za sladoled košta, sad ćemo da vidimo. Debre. Da, košta 38.000. Da li vi vidite koliko ja para imam? Ja imam 6.000. Okle, meni 38.000 za ovo. Kapirate? Tako da, u suštini moji farmeri, moji kikamoni, morat ćete da mi pomognete za sladoled. Ja ću da... Harvestim 6 hours. Me zezaš da mi treba 6 hours da harvestujem jebeni... Ups. Family friendly. Tomato. Unlucky, ne veze. Dar. U suštini, ovo ćemo da prodamo. Sigurno